pozdrav svima! Chris Morgan je hodao dugim tunelom nekoliko minuta. Taj tunel je postajao sve širi i širi i na kraju se pretvarao u jednu ogromnu pećinu, a kasnije bi se opet skupio na širinu gotovo jedne cevi. U jednom trenutku ovaj čovjek kao da je osjetio da nikada neće moći da pronađe izlaz iz toga. Tada je ispred sebe video jaku svetlost. Na trenutak ta svetlost ga je potpuno zaslepila, da je Chrisa naterala da zatvori svoje oči. U tom trenutku Chris je mogao da čuje jedan veoma čudan glas, koji ga je naterao da se malo trgne. Doktore, recite mi koje su šanse da Chris preživi? Možda bi ja već trebalo da pozovem advokata da rešim ove papire u slučaju njegove smrti. Svi jako dobro znamo da to nije lako i da iziskuje dosta vremena. Chris je ove reči začuo u svojoj glavi. I dalje je previše rano bilo šta prognozirati, gospođice. Ovakve povrede zahtevaju vreme i veoma kompleksan tretman. Prijatan ženski glas je tada odgovorio. O čemu ovi ljudi pričaju? Kakva povreda? Koma? Chris je veoma uzbuđeno pomislio u sebi. U početku mu se učinilo da je to samo jedna noćna mora i da će se odmah probuditi iz toga. Verovao je da će ova čudna vizija prestati čim otvori oči u jednom trenutku. Ali tada je Chris osjetio jaku glavobolju i shvatio je da ovo uopšte i nije bio san. Zapravo, to je bila veoma zastrašujuća realnost. Odjednom se u tom trenutku čovjek setio svega što mu se dogodilo. Zapravo, kroz glavu mu je tada prošlo kada je krenuo na poslovni sastanak i kako mu je auto proklizao na mokrom putu. Zatim se samo sećao snažnog udarca i tada kao da je u trenutku pao mrak. Sada je, ležeći na odeljenju intenzivne nege, očajnički pokušavao da dođe sebi. Sve vrijeme je slušao veoma čudan zvuk aparata koji je služio za održavanje njegovog života. To je mogao da poveže sa scenama koje je ranije samo video na filmovima. Prvo se Chrisu vratio sluh i sada je već mogao da razlikuje glasove žena u njegovoj bolničkoj sobi. Jedan od tih glasova pripadao je Jennifer. Ta žena je bila njegova zakonita supruga, ali glas te druge žene Chrisu uopšte nije bio poznat. On je naravno pretpostavio da je to doktorka na intenzivnoj nezi. U međuvremenu je dijalog između ove dvije žene bio završen. Tada je Chris jasno mogao da čuje kako se vrata od njegove sobe zatvaraju. Koliko me nervira ova žena, zar ona misli da ovaj čovjek ovako kao biljka može živjeti doveka? Izgovorila je tada Jennifer, ne obazirući se na svog muža koji leže na krevetu pored nje. Chris se tada osjetio potpuno izdanim. U tom trenutku je osjetio da bi najradije nestao sa lica ove zemlje, samo kada bi mogao. Očigledno je da je ovaj čovjek mogao da čuje sve što se dešava oko njega. Šta se ovdje uopšte događa? Zašto je ova žena počela mene da mrzi? Sve te misli su prolazile kroz um ovog mladog biznismena. Skupljajući svu svoju snagu, Chris je davao sve od sebe da otvori oči tada. Jedina želja mu je bila da vidi Jenniferino lice u tom trenutku. Nažalost, ispostavilo se da je to mnogo teže nego što je on mislio. Chris je tada uspeo jedva da otvori jedan kapak. To je bilo tek toliko da je mogao da vidi siluetu žene kako vadi svoj telefon iz tašne. Ovaj mladi biznismen se tada setio da je baš taj mobilni telefon poklonio svojoj ženi za njen rođendan. Čak je upamtio da je veoma mnogo koštao taj telefon. Jennifer je u tim trenucima konačno pronašla broj koji je željela da pozove. Cijela intenzivna nega je tada slušala razgovor ove žene. Jednostavno, ta žena imala karakteristično piskav glas. Zdravo, dragi, da li ti nedostaje? Molim te, samo budi strpljiv, sve ćemo brzo rešiti. Otići ću ja još danas popodne kod advokata da se raspitam koja ja prava imam u slučaju smrti mog muža. Očigledno je potpuno nemoguće da se on sada probudi. Ova glupa doktorka priča malo drugačije, da je moguće, da je ovo, da je ono, ali ja iskreno ne verujem ni u šta. On je u jako lošem stanju. Naravno da sam pokušala i to, ali ona je odbila moju ponudu. Samo je nastavila da priča o nekakvoj Hipokratovoj zakletvi. Jennifer je sve ovo izgovorila pred svojim mužem. Slušajući ovaj razgovor svoje žene, Chris se samo ugrizao za usnu sve dok ona nije prokrvarila. U sebi ovaj čovjek je potpuno obesneo, nije mogao da veruje šta čuje. Osjećao je toliki bes da je mogao skočio bi tada i udavio bi tu ženu. S druge strane, znao je da ne treba mnogo da žuri sada. Posebno nije mislio da bi trebao svojoj ženi tada da daje do znanja da je došao do svesti. Potiskujući svoj unutrašnji bes, ovaj mladi biznismen je zatvorio i ono jedno oko koje je malo bilo otvoreno. Zapravo, on se pretvarao da je još uvijek u komi.
Pa ćao, dragi. Mislim da se više nikada nećemo sresti. Jennifer se na taj način oprostila od svog muža i tada se začelo samo lupanje njenih skupih cipela. Očigledno je da je ova žena tada otišla. Chris u tom trenutku kao da je osjetio neku vrstu olakšanja. Na neki način se tada osjetio rasterećeno jer je mogao da čuje mišljenje njegove supruge. U tom trenutku, kada je dežurna medicinska sestra ušla u njegovu sobu, odmah je primetila da su mu oči pomalo otvorene. Pre nego što je stigla ova žena da se obraduje Chrisovom napretku, muškarac je nekako skupio snagu i uspeo je da izgovori samo nekoliko reči. Nemoj da kažeš mojoj ženi, samo mi brzo pozovi doktorku. Ova medicinska sestra je bila potpuno iznenađena, a zatim je klimnuvši glavom otišla u sobu gdje je bila doktorka. Ubrzo je jedna veoma prijatna žena od oko 30 godina ušla u tu intenzivnu negu. Smešila se sve vrijeme dok je popunjavala njegovu listu na krevetu. Okrenuvši se Chrisu, samo je rekla: Moje ime je Rachel Thomas. Da li se dobro osjećate, gospodine? Recite mi na skali od 1 do 10 svoje stanje. Chris je tada zatvorio oči na trenutak, a zatim je samo tiho prošaputao: Hvala vam, gospođo, već se osjećam mnogo bolje. Mislim da sam na nekoj jakoj sedmici, ali za vas bi u ovom trenutku imao samo jednu molbu. Nemojte ništa o ovome da pričate mojoj ženi. Rachel je tada samo upitno pogledala ovog pacijenta i blago se namrštila na to, ali tada je naravno odlučila da ispoštuje njegovu volju i rekla je da neće govoriti ništa. Ako mogu da primetim, gospodine, stekla sam utisak da vaša žena živi u blagim oblacima. Čini mi se da nema pravi kontakt sa realnošću. Verovali ili ne, ono što sam sa njom doživjela nisam nikada do sada. Ta žena mi je ponudila mnogo novca da se vi ne probudite iz te kome. Chris se samo nove doktorkine reči nasmešio i zatvorio je svoje oči. Činjenica je bila da je ovaj čovjek još uvijek bio veoma slab, ali njegov mozak je radio sve bolje i bolje. Tada je ovaj čovjek samo utonuo u dubok san, sanjajući svoju prošlost. Zapravo, Chris je odrastao u veoma siromašnoj porodici. Od ranog svog djetinjstva navikao je na naporan rad. Dečak od svog malena nije imao oca, a svojoj majci je pomagao u svemu što je ona radila, ne bi li obezbijedila svoju porodicu kako dolikuje. Ispostavlja se da je taj dečak veoma rano morao da odraste. Odmah nakon škole, Chris se zaposlio u lokalnu autoperionicu, ne bi li počeo da zarađuje svoj prvi novac. A kada tu nije bilo posla, on je radio na čišćenju gradskog parka. Nažalost, svi ti poslovi nisu bili baš najbolje plaćeni, ali njemu je tada to bilo dovoljno novca. Kasnije Chris je otišao na ekonomski fakultet. Još od prvih dana njegovog studiranja, profesori nisu mogli da ne primete njegov izuzetan talenat i veoma marljiv rad. Zapravo, taj čovjek je imao jasan cilj, a to je da uspe u svom životu. Chris je naravno morao da prođe kroz mnogo toga, ne bi li ostvario svoj san. Prvo je preuzeo poziciju pripravnika u jednoj maloj kompaniji, a zatim je došao na poziciju višeg menadžera odjeljenja prodaje. A nešto kasnije ovaj čovjek je napredovao i do pozicije generalnog direktora. Za nekoga ko nije bio deo poslovnog sveta, penjanje na lestvici karijere može izgledati jako naporno i dosadno, ali za sve Chrisove prijatelje i poznanike, njegov brzi uspon na poziciju najvišeg položaja u firmi izgledalo je kao nešto zaista fascinantno. To je bilo zaista vrijedno poštovanja. Ovaj mladić se upoznao sa Jennifer, njegovom kasnijom ženom, već kada je postigao uspjeh na poslovnom planu. Ova veoma lepa žena je potpuno oduševila Chrisa. Uprkos svom položaju i društvenom statusu, ovaj čovjek je ostao veoma ljubazan u svom životu, čak i pomalo naivan. Njihova strastvena romansa završila se jednim prelepim venčanjem. To venčanje je iznenadilo sve Chrisove prijatelje i poznanike. Zapravo, to je bila proslava na veoma visokom nivou. Nažalost, ovo dvoje mladih ljudi su živjeli zajedno samo 2 godine pre ove saobraćajne nesreće. Sada, ležeći na bolničkom krevetu, Chris je jasno mogao da vidi da se njegova žena te 2 godine pretvarala da je neko drugi. Ispostavlja se da je ona potpuno drugačije govorila od onoga što misli. Tada, shvativši da nema vremena za gubljenje, ovaj čovjek je zamolio medicinsku sestru da mu pomogne da ustane iz kreveta. Gospodine, za to je ipak prerano. Nije sada vrijeme da pokušavate da ustanete iz kreveta. Morate još da ojačate i odmorite. Doktori se tek sada pripremaju da vas presele sa intenzivne nege u običnu sobu, a tamo ćete polako vremenom i to pokušati. Ova medicinska sestra je sve vrijeme bojažljivo šaputala Chrisu.
Molim te, moraš da me razumeš u ovom trenutku. Bar na pola sata moram da odem do kuće. Veoma je važno. Ako želiš, mogu ti platiti za to. Samo te molim da mi pomogneš. Chris je žalosno molio ovu ženu. Veoma nesigurno i bojažljivo, ova žena je odlučila da pomogne Chrisu. Iz ormarića je izvadila nešto njegovih stvari, spustila mu je na krevet. Ne moraš da mi plaćaš, samo molim te da ovo bude brzo. Chris je istog trenutka, pokušavši da ustane, video duplo. Jednostavno je počelo da mu se manta u glavi. Ali minut do dva kasnije, kada je sačekao malo, već je osjetio da je sposoban da stoji. Tada je posle dugo vremena ovaj čovjek uspeo da napravi nekoliko koraka, doduše jako teških, ali uspešnih. Pa izgleda da sam zaista dobro. Čovjek je veoma srećno ovo rekao. Oblačeći se ubrzano, već nakon nekoliko minuta ovaj čovjek je hodao hodnikom bolnice. Medicinsko osoblje koje ga je sretalo bilo je prilično iznenađeno. Na svu sreću, Chrisa tada nije vidjela Rachel Thompson, njegova doktorka, koja bi ga sigurno vratila u krevet da ga je vidjela kako hoda tako. Da bi došao kući što je pre mogao, Chris je uzeo taksi, a vožnja je trajala samo nekoliko minuta jer je on živeo zaista blizu bolnice. Kada je stigao do svojih ulaznih vrata i otvorio ih, bukvalno se skoro ukočio od onoga što je video unutra. Činjenica je bila da je neki potpuni stranac šetao njegovom dnevnom sobom. Izgledalo je kao da je ovo njegova kuća, tako se taj čovjek ponašao. Oh, ti si vjerovatno onaj dizajner, hajde uđi, dođi da vidiš šta smo isplanirali. Ne čini mi se baš da si ozbiljan čovjek, znaš od kad te mi čekamo. Imamo zaista mnogo posla oko ove kuće, a ti se ne pojavljuješ evo već čitav sat. Rekao je ovaj stranac kao domaćin te kuće i to je bio prilično iritantan. Ne gospodine, ja nisam nikakav dizajner ovdje. Ova kuća u kojoj ti stojiš je zapravo moja. Rekao je Chris tada ovom neznancu, potpuno ledenim tonom. U tom trenutku, Jennifer je ušla u ovu sobu. Malo se nije onesvestila, ugledavši svog muža kako stoji tu. Očigledno je da je bio živ i zdrav. Ali ovo je nemoguće, zar ti nisi mrtav? Prošaputala je ova žena, potpuno nesvesna da su je svi oko nje čuli. Vidiš, draga moja, ja sam očigledno živ i ne planiram baš da umirem, a za vas dvoje predlažem da ovog trenutka napustite ovu prostoriju. Rekao je ovaj čovjek i svojoj ženi i očigledno njenom ljubavniku, spremajući se da pozove policiju. U tim trenucima čak nije ni pokušao da sakrije svoj prezir prema Jennifer. Jennifer je na sve to pokušala nešto da kaže, ali videvši pogled svog muža, bilo joj je sve jasno. Tu više nije bilo potrebe za nastavkom te priče. Nije joj preostalo ništa drugo nego da počne da se pakuje. U roku od samo pola sata, mlada žena i njen ljubavnik su napustili ovu kuću. Ovaj biznismen je nakon toga samo oprezno seo u svoju stolicu i zatvorio je oči. Nakon nesreće, Chrisu je bilo jako teško dugo da stoji, jednostavno je morao da sedne. Tada nije ni primetio kada je izgubio svest i samo je utonuo u mrak. Chris se nije ni probudio kada su se vrata njegove kuće naglo otvorila. Rachel Thompson, njegova doktorka iz bolnice, je užurbano ušla u njegovu kuću sa čitavim timom lekara za reanimaciju. Ovaj mladi biznismen je došao sebi tek sljedećeg jutra. Prva osoba koju je tada ugledao bila je upravo Rachel Thompson, kako stoji pored njega. Konačno si se probudio. Reci mi samo da li je sve ono toliko vredno rizika. Da sam znala da to planiraš da uradiš, vezala bi te za ovaj krevet. Čoveče, mogao si da umreš. Rekla je ova doktorka potpuno iznenađena njegovim potezom. Izvini, sada shvatam da nije trebalo to da uradim. I onu sestru koja mi je pomogla u svemu tome, nemoj je kriviti. To je sve bila moja želja. Jednostavno nisam htio da napravim takve nevolje vama u bolnici. Chris je tada rekao njegovoj doktorki, spustivši pogled ka podu. Od prvog trenutka, kada je sreo Rachel Thompson, osjetio je da je to jedna veoma topla i ljubazna žena. Lagao bi sam sebe kada bi rekao da nije pomislio da bi između njih moglo biti nešto. 3 nedelje kasnije, Chris je otpušten iz bolnice i konačno je mogao da ode kući. Ali tada se desila jedna čudna stvar. On iz bolnice nije izašao sam, izašao je sa Rachel Thompson i to držeći se za ruku. Videvši ovu scenu, niko od zaposlenih u ovoj ustanovi nije mogao da ostane ravnodušan. Pošto su se sprijateljili Rachel i Chris, veoma brzo su osjetili jaku međusobnu privlačnost. Ta privlačnost je svakim danom bivala sve jača i jača.
Još dok je ležao u bolnici, Chris je pozvao njegovog advokata i tada je još podneo zahtjev za razvod braka. Iako Jennifer to tada nije prihvatila i otišli su na sud, ona ipak nije dobila ništa. Jednostavno sva imovina koju su imali bila je Chrisova i tako je i ostalo. Pošto je sada započeo novi život sa ženom koju voli, Chris je bio 100% siguran da je ovoga puta napravio pravi izbor.